svi žele da njihovi akvarijumi budu što veći i da sadrže što više ribica, ali jedan čovek je odlučio da kreira najmanji akvarijum na svetu. Evo i pet interesantnih podataka o ovom neverovatnom poduhvatu. Bukvalno će vam sve osobe koje se bave akvaristikom reći da su mali akvarijumi katastrofa i da ih se trebate kloniti. Početnici prave grešku jer misle da je manji akvarijum manje zahtevan i lakši za održavanje, ali zapravo je potpuno suprotno. Što je akvarijum veći, on se lakše održava i kvalitet vode u njemu je veći, dok su manji akvarijumi vrlo teški za održavanje jer se parametri u vodi mogu drastično i vrlo brzo promeniti. Međutim, youtuber Imaginative Guy, kako bi trebalo da se pročita njegovo ime, odlučio je da napravi najmanji akvarijum na svetu koji je oplemenio sa malim biljkama i sitnim ribama. Akvarijum sadrži sve potrebne elemente, kao što su filter, aeracija i osvetljenje, tako da je ovom kreacijom ovaj youtuber zaista zadivio sve akvariste na svetu. Na njegovom kanalu možete pogledati čitavu proceduru upravljanja ovog akvarijuma, kao i njegov finalni izgled. Ako vam se svidio ovaj video, pa i ako nije, kliknite na subscribe i podržite naš kanal, a mi ćemo se truditi kao i uvek da za vas pripremamo vrlo, vrlo zanimljive teme.